ako se čovjek opredeli da uzme ličnu kartu bez mikročipa, on se svrstava već u građane druge vrste, on već nema sve mogućnosti koje ima onaj koji ima mikročip. To je prva stvar. On se oslobodio samo fiktivno, ja bih rekao da je to lažno se oslobodio, budući da će on imati mikročip i u vozačkoj dozvoli, na pasošu i u zdravstvenom kartonu. Znači, potpuno je svejedno gdje će on imati mikročip. Problem u tome je šta sadrži mikročip. Budući da je on nanotehnološki, šta znači nanotehnologija? To je tehnologija koja sadrži predmete u sebi koje su milijardu puta manje od metra. Znači, nešto što je milijardu puta manje, ono je nevidljivo. Kako čovjek da zna šta se nalazi u mikročipu? Kako da zna ako mu njegova vlast kaže da je ovaj mikročip kontaktni, da onaj sljedeći neće biti beskontaktni, da neće imati ugrađen i primopredajni uređaj, da neće imati upravo to, radioprijemnik, primopredajnik. Zato što već sada je moguće napraviti primopredajnik da bude kao zrnce praha. Znači, već je to sad moguće. Da vas neko sa sprejem samo poprska i da na sebi imate primopredajnike. Znači, to je već urađeno u japanskoj industriji i to rade i u Sjedinjenim Američkim Državama, dakle, minijaturne primopredajne uređaje. Postoje veri čip. Zašto bismo mi sad verovali svojoj vlasti kada ona sve ovo radi ovako kako radi, kad mi ništa ne znamo da li je istinito od onoga što nam se prikazuje, kada nam se prikazuje, što nam ne prikazuje istinu o Evropskoj uniji. Pa da odlučimo o tome da li mi pristajemo da idemo tamo. Znači, treba da budemo ne samo zaštićeni tako što imamo dovoljno informacija da razmišljamo svojim mozgom, nego treba da vlast koju biramo da nas štiti i brani od nepotrebne kontrole, da zaštiti naše dostojanstvo, da zaštiti našu privatnost, da zaštiti našu slobodu. Mi ne plaćamo vlast zbog toga da ona nas kontroliše.